Poruka koju sada treba da dobiješ, pa hajde da vidimo. Nešto što te dugo mučilo će se završiti i ovo će biti emotivna pobeda. Odlična karta, da vidimo dalje. Sljedeća karta govori o saradnji, o spajanju, o ujedinjenju sa nekim. Još jedna karta koja govori o tome da možda ćeš biti u prilici da podlegneš nekom iskušenju koje, da vidimo da li je dobro za tebe ili ne, koje donosi finansijski možda rizik. Ili, ukoliko, pošto je ovo opšte čitanje, ili ukoliko to nije u pitanju, može da se desi da neka zrelija, iskusnija, starija osoba od tebe da uspe da ti se onako uvuče pod kožu i da podlegneš iskušenju. Da vidimo šta još možemo da saznamo. I karte opet govore o tome da ako to budeš uradila, ako podlegneš nekom iskušenju, nekom ili finansijskom riziku, ili da daš šansu nekome ko je onako stariji, zreliji, iskusniji od tebe, ali negde ne ideš u to emotivno, nego više onako iz neke požude, karte kažu da ćeš se razočarati, da nećeš dobiti ono po šta si pošla, da to nešto neće biti dobro za tebe. Da, još jedna potvrda toga, karta kula. Dakle, da će se sve posle toga raspasti. Dakle, ovo je bila jaka poruka da vodiš računa o tome da u momentu neke sreće, nekog zadovoljstva, ne dozvoliš da te to uvede u neko rizično ponašanje i da uradiš neke stvari iza kojih ne stojiš, zbog kojih ćeš se kasnije puno kajati. Napiši mi u komentaru da li se ovo rezonuje sa tobom i hvala ti što si tu, hvala što me pratiš, iz dana u dan vas ima sve više. Ukoliko želiš, javi se i na lične konsultacije, bit će mi drago da sarađujemo. Ćao!